pričam? Za šta da pričam? Šta, šta da pričam i šta radim? Šta ti je problem? Nemoj, alo, ajde razveži jezik. Razveži jezik, šta je? Sa kim pričaš, ti jasno? Alo bre, nemoj meni ti sad da mafijaš, kao što pričam to za stavom da mafijaš, nemoj meni. Slušaj, sunci moja, ja mafijam. Ako si ljubomorna, to je tvoj problem. Ako si ljubomorna, to je tvoj problem. To je tvoj problem što ti imaš to mišljenje, razumiješ? Pazi šta pričaš! Znači, reka sam ti da paziš šta pričaš. Šta pričam, šta pričam? Pazi šta pričaš. Reci mi šta pričam, šta pričam? Reka sam ti šta pričam, a smiri ljubomoru, mala bre, aj skloni se bre. Skloni se bre, odmjena škola bre, ajde beži bre od mene bre, beži bre, budala. Slušaj me bre, babu su bre, šta je bre? Nemoj, pazi šta pričaš. Ma šta ti meni govoriš da ja pazim, šta pričaš ti balavica jedna bre, idi vrati se u osnovnu školu, ti ćeš meni kažiš ja da pazim šta da pričam, bre, ti normalna bre, ti normalna bre, aj bre, zaostala u razvoju, ti normalna bre, ja da pazim.